Dušan Savićević je rođen 1926. godine u Vitasojevićima u Crnoj Gori. Jedan je od najistaknutijih ličnosti na prostoru bivše Jugoslavije, a i u svetu na polju obrazovanja odraslih. Osnivač je katedre za andragogiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Njegovo ime uvršteno je u mnogim dokumentima. Neki od njih su Ko je ko u svetu, Međunarodni rečnik za obrazovanje odraslih, Pedagoška enciklopedija Jugoslavije, kao i mnoge druge. Grupa za andragogiju je u početku bila u sastavu odeljenja za pedagogiju i to je bilo usmerenje. Imali smo dva usmerenja. Jedno, to su bila blaga usmerenja u trećoj, odnosno u četvrtoj godini. To je bila predškolska pedagogija i grupa za andragogiju. I začetnik te grupe je bio Dušo Savićević. Pa ja sam se interesovao za obrazovanje odraslih još iz ranog perioda mog učiteljskog rada. Ja sam bio učitelj u osnovnoj školi jednom blizini Nikšića, a kasnije sam bio premješten za sekretara kulturno-prosvetne zajednice Sreza Nikšiću. I tamo sam praktično radio na obrazovanju odraslih. Ja sam u to vreme bio organizator, neka vrsta, kako bi se to danas kazalo, menadžera u obrazovanju odraslih. Kad sam došao na Filozofski fakultet 1952. godine, tada je bio zajedno Filozofski fakultet, nije bio odvojen Filološki fakultet, rekli su mi da ja ne mogu da se upišem na književnost, zbog toga što su te godine doneli odluku da ljudi koji su završili učiteljsku školu ne mogu da se upišu na književnost. Sljedeće godine i prethodne godine su mogli. I ja pitam, a šta sad ja da radim? Možete samo da idete na pedagogiju. Ja se nisam pripremao za prijemni ispit na pedagogiju. Ja, nemajući šta drugo da radim, odem i prijavim ispit iz pedagogije. Tada je na ispitima bio Raša Teodosić, predavač za pedagogiju, i bili su asistenti, moji dragi kolege, Jovan Đorđević, Vladeta Tešić, posle bio Nikola Potkonjak. I dobili smo temu za pismeni deo diplomskog ispita. Poče profesor Teodosić da piše: domovina za nas danas, to je borba za nešto opšte ljudsko, za socijalizam. Znak izvoda, znak uvoda i znak izvoda. Milo Anđilas. A ja kažem, ovdje ću se ja snaći. Sedem, ja napišem 7-8 stubaca i predam. Kaže, završili se, završio. I rezultati u ponedeljak. Dođem ja, kaže, ko je ovdje Savićević? Ja ustane i kažem, ja sam profesor. Pa kaže, neću vas ništa da vas pitam, vi ste odlično uradili pismeni deo diplomskog ispita, nego samo da vas pitam, zašto pišete tako duge rečenice? Pa druže profesore, čitao sam Kardelja. I on se nasmeja i da mi potvrdi, tako se ja upišem na pedagogiju i to kao vanredni student. I kad sam završio te studije, onda su se otvorile prve postdiplomske studije na Univerzitetu u Beogradu i raspisali su dva mesta za odeljenje za pedagogiju, jedno za pedagogiju, a jedno tada su zvali obrazovanje odraslih. I ja sam se upisao na
obrazovanju odraslih i završio 58. godine postdiplomske studije. U isto vreme danska vlada je raspisala konkurs za razmenu studenata između Jugoslavije i Danske. I ja sam konkurisao za obrazovanje odraslih da proučavam obrazovanje odraslih u Skandinaviji. I srećom ja dobio stipendiju. U isto vreme sam izabran za asistenta na odeljenju za pedagogiju, ali nisam stupao na dužnost, nego sam otišao na specijalizaciju u Danskoj. Tako da sam ja 58. godine počeo da proučavam savremene evropske sisteme obrazovanja odraslih. Ja sam konkurisao za Fordovu stipendiju, jer su tada sa filozofskog fakulteta i sa nekih drugih fakulteta, posebno iz oblasti društvenih nauka, stipendije dobili istaknuti pojedinci, kao što je bio profesor Veljko Korać, kao što je bio profesor Sveta Stojanović, profesor Joca Marijanović, sa istorije i drugi profesori, da sad ne pominjem sve. Ja sam konkurisao i dobio tu stipendiju, konkurisao za tu stipendiju i iz New Yorka, iz Instituta za međunarodnu saradnju u oblasti obrazovanja, došla je komisija koja me ponovo intervjuisala i ja sam primljen. Pa profesor Savičić je zapravo i otvorio nama te međunarodne perspektive andragogije, ne samo time što je osnovao našu katedru, već praktično i time što je osnivač te čuvene Beogradske škole andragogije, koja je verovatno bila najzaslužnija što je Jugoslavija bila svetska sila u području obrazovanja odraslih. I to nije ono naše tipično preterivanje kada to kažemo, to je nešto što se praktično osjeća i danas. 56. godine održavala se prva međunarodna konferencija o komparativnom obrazovanju odraslih. I ja sam pre otišao nego sam trebao da odem, otišao sam u junu da bih učestvao na toj konferenciji. Tamo sam se susreo sa poznatim američkim profesorima i onda sam otišao i u junu sam bio u Chicagu na seminaru za direktore ustanova za obrazovanje odraslih i vratio se da budem kod Knowlesa na postdiplomski studij, na kursu za postdiplomske studije koje je on predao u Bostonu. Onda nas je on podelio, govorio nam je, pričao o obrazovanju odraslih i onda posle toga nas je on podelio u 10 grupa. Svaka grupa dobila je svoj zadatak. A ja onako iz interesa priđem profesoru Knowlesu i kažem mu, pa vi profesore primjenjujete neke andragoške principe. Kaže, kakve andragoške principe? What is goji? Šta je to andragogija? He became well known, as you know, because in his visits to America, he taught Knowles the concept of andragogy. Knowles, whom I knew quite well, never really understood Dusand's interpretation of andragogy, but he popularized it in Western Europe and America. So, in a sense, Dusand became famous from a secondary source, because he was the person who taught Knowles the term that became so well known. I ja mu objasnim, a on kaže, da li biste vi bili ljubazni da dođete večeras
da imamo zajedničku večeru u mom domu, ja ću doći kolima po vas. I ja rado pristanem i mi smo do pola noći raspravljali o andragogiji. Kada sam se vratio u novembru ponovo u Čikagu da pratim nastavu čuvenog profesora Huva na Čikaškom univerzitetu, tada je bila konferencija Američkog udruženja za obrazovanje odraslih i oni su imali sekciju profesora za obrazovanje odraslih. Ja sam na toj sekciji govorio o andragogiji i na konferenciji u plenumu govorio sam o andragogiji pred 2500 američkih stručnjaka za obrazovanje odraslih. I onda sam ja posle nastavio put za Los Angeles, za Berkeley, za Kanadu, kad posle godinu dana pojavila se knjiga profesora Knowlesa Andragogija nasuprot pedagogije, Andragogy versus Pedagogy. I kaže, ovu sam ja reč ukrao od jednog vaspitača odraslih iz Jugoslavije koji je bio na mom letnjem kursu u Bostonu, ne pominjući moje ime. Razume se, to je bilo postepeno, to je bio jedan dug proces pregovaranja, jer sve što je novo, kao što je poznato kod čoveka, nailazi na određeni otpor. I mi smo postepeno išli korak po korak. Ja sam izabran asistenta za obrazovanje odraslih, tako se tada zvalo. Pa smo onda promenili studijski plan pedagogije koji je omogućavao da se studira zajedno pedagogija i andragogija 2 godine, a da onda posle 2 godine se postoji usmeravanje. Jedno je smer obrazovanja odraslih, drugi je smer predškolsko vaspitanje i treći je metodički smer. Bio je dugogodišnji upravnik odeljenja za pedagogiju, a kasnije i prodekan i dekan Filozofskog fakulteta, gde je sa te funkcije osnovao katedru za andragogiju. Kasnije na zahtev pojedinih ustanova, kao što je Privredna komora Srbije i nekih drugih ustanova, mi smo, koji su nam uputili pismo da se otvori više prostora za studiranje obrazovanja odraslih, onda smo predložili da se osnuje studijska grupa za andragogiju. Ja sam tada bio prodekan Filozofskog fakulteta i onda smo uputili o odeljenju za pedagogiju takav predlog i formirana je komisija i taj predlog je prošao odeljenje za pedagogiju sa pozitivnim mišljenjem, odeljenje za psihologiju sa pozitivnim mišljenjem, onda je prošao nastavnu komisiju i komisiju za reformu fakulteta. I taj je predlog prihvaćen. Prihvatila ga je Republička zajednica za usmereno obrazovanje i prihvatio ga je Odbor Skupštine Srbije za obrazovanje. I tako je nastala studijska grupa za andragogiju i prve studente smo upisali 79. godine. Prošle godine smo, čini mi se, prošle godine proslavljali 30 godina četvorogodišnjih studija andragogije. Profesor Savičević bio čovek sa snažnom vizijom da utemelji
novu naučnu oblast, novu studijsku grupu, da formira tim koji će zajedno sa njim stvoriti ovo što danas imamo i što se zove andragogija kao nauka i andragogija kao studijska grupa. Ja sam nastojao da dobijemo asistente i došli su prvi asistenti i ti asistenti su marljivo radili i završavali svoje stepene magistarske i doktorske, tako da je taj proces postepeno rešavan. Sve je to bilo moguće upravo zahvaljujući tome što smo imali takav kapacitet koji je raspolagao takvim resursima da je mogao da ima jasnu viziju, dobru strategiju i dobar izbor ljudi sa kojima može da formira tim koji takvu viziju može da ostvari. To je ono što mi svi dugujemo profesoru Savićeviću kao članovi tima koji su sa njim sarađivali, na koje on preneo sve svoje, ne samo umeće, nego i to verovanje, jel? u mogućnost da možemo da istrajemo na ovom putu i da možemo da ostvarimo tu viziju u koju smo se uključili zajedno sa njim početkom 80. godina. Tačno se moglo zapaziti da je profesor imao sistematski pristup tome, da je on svojim knjigama pokrivao jedno po jedno andragoško područje. Znači, on je objavio negde, mislim, 60. godina svoju prvu studiju o metodama obrazovanja odraslih. Pa posle toga je išla porodična andragogija kao posebno područje. Pa su išle različite metodike. Pa je onda išla knjiga o doživotnom obrazovanju, o potrebama, o koncepcijama andragogije. On je u suštini svojim knjigama pokrivao svako područje, svaki budući predmet. Tamo gde je sve rešeno, tu nema nauke. Stalno se javljaju problemi i ulažu napori da se to i problemi rešavaju, kao što je, na primjer, povezivanje teorije i prakse i tako da. Ono što bih mogao da kažem ovako, neke dve ključne karakteristike u njegovom radu sa mlađim saradnicima i sa ostalim kolegama, jeste ta činjenica da je on mnogo brinuo o podmlatku na drugu. On je nas, kako da kažem, sistematski negovao. On se brinuo o dinamici našeg studiranja. Bio je jako zainteresovan šta polažemo, kako polažemo, kakav nam je plan, koje vreme trošimo na to. Mi smo imali razgovore sa njim svakodnevno o tome. Profesor Savićević me kao u jednom neformalnom razgovoru pitao, pa dobro, kada planirate da predate? I sad ja sam pravila jedan plan, pa onako još ovo da položim, još jednu stvar, pa naredne godine bi ja predala, gde je on onako, bukvalno kako je naredna godina, morate predati ove godine, imate gotove rezultate i sve. I on je meni predložio i kaže, sad ćemo vi i ja da se dogovorimo i prelazimo na ugovorno učenje. Dakle, zacrtat ćemo rokove, kako ćete vi obavljati još preostale obaveze. Ja vama potpuno stojim na raspolaganju za uzvrat. Možete me zvati u bilo koje doba, stavit ću vam na raspolaganje svoje knjige, jer on je uvek stvarno imao tu literaturu koju je i nabavljao, dobijao, kupovao iz inostranstva i čak i svoje neke izvode koje su bili relevantni za moju temu. Ali naš je dogovor i on pruži ruku da se rukujemo, otprilike da vi predate u septembru ove godine. Znači, nije apsolutno postojala mogućnost da vi kažete, ali ja ne mogu sad da uradim taj seminarski ili ne mogu da pripremim taj ispit na našim master ili doktorskim studijama. Mislim, razlog čak i otprilike, pa znate, porodila sam se pre 20 dana, ne, 20 dana posle porođaja meni je bio zakazan ispit na koji sam morala da izađem. Ali, znate, kad neko toliko veruje u vas i kad neko ima toliko poverenja u vas, vi onda zaista nemate, kako da kažem, hrabrosti, nemate ni opravdanja da kažete ja nešto ne mogu. Jer vam on ličnim primjerom takođe pokazuje da se sve može, jel?
gotovo svaki dan kad vas sretne pita dokle ste stigli sa vašim radom. Onda jedno vreme odgovarate ono, pa evo analiziram relevantnu literaturu, prikupljam, pa vam se čini posle nekog vremena da vi godinama dajete isti odgovor, pa ne znam, evo koncipiram istraživanje, pa evo radim upitnik, pa i tako dalje. Tako da evo ja moram sada da priznam da je bilo trenutak kad je ono, bolje da odem preko trećeg sprata, šta će ako me opet pita da sam završila neki deo. I kada je opet, poznat je bio po tome što onog trenutka, ne znam, kad magistrirate, pa je to uvek ono, ajde da se malo obeleži tu na fakultetu, on stizao sa kovertom koju vam daje, gde je predlog teme koju možete raditi za doktorsku disertaciju. Imala sam posebno zadovoljstvo i posebnu čast da budem poslednji student magistarskih studija profesora Savićevića i otprilike njegov poslednji doktorant u formalnom smislu te reči. Najlepši detalj koji je bio u ovoj kancelariji bila njegova pisaća mašina koja je bila veoma, veoma stara i koja je za mene imala posebnu andragošku vrednost i posebnu vrednost zato što je on nju koristio. Takođe, kancelarija je bila prepuna njegovih knjiga koje su bile iz naše oblasti uglavnom, ali iz drugih tangentnih oblasti. To su bile tako retke knjige da se ja nisam usuđivala kada sam došla ovde ni da otvorim bilo koji od ormara, već sam ih samo posmatrala kroz staklo. I onda kada bi on sa mnom imao konsultacije vezano za moje studije, onda bih ga pitala da li može da mi ih daje. No, on je normalno i davao meni te knjige, ali i mnoge druge, o čemu i svedoče ove bogate bibliografije u našim radovima, ne samo kod mene, već i kod drugih kolega. Ja sam sticajem okolnosti, boraveći u Severnoj Americi, u Sjedinjenim Državama i Kanadi, u Skandinaviji, susreo mnoge ljude koji su se zainteresovali za andragogiju. Jedna srećna okolnost je bila u tome što sam ja 1970. godine na svetskoj konferenciji o ulozi univerziteta u obrazovanju odraslih izabran za predsednika te organizacije. Kada danas odemo na konferencije u Aziju, Afriku, Južnu Ameriku, dakle zemlje gde smo mislili da je andragogija nešto što je potpuno strano, oni dan danas kažu andragogija, opa da, Savićević, Beogradska škola andragogije. Znači on je utro put praktično i nama mlađima i Beogradsku školu andragogije je etablirao kao nešto što je prepoznatljivo i u evropskim i međunarodnim okvirima. Andragogija nije novi termin. Novi termin je za ljude koji nisu ušli u tu problematiku. Prvi put u 19. veku, negde oko 1833. godine, se pominje reč andragogija. Jedan nastavnik osnovne škole po imenu Aleksandar Kap predložio je, čitajući Platona, da se za obrazovanje odraslih uvede termin andragogija. Poznati filozof i istaknuti pedagog Herbart se oštro suprotstavio tome govoreći pa to bi bilo da se uvodi maloletstvo nad odraslima. Veoma su interesanti ti međunarodni putevi andragogije i načine koje je terminologija putovala. Prošle zime sam recimo radila kao gostujući predavač na Nemačkom univerzitetu i u jednom od referata u pitanju je bio Malcolm Knowles, jedan od studenta je govorio Malcolmu Knowlesu i pomenuo je izraz andragogija i onako usput rekao, eto, Amerikanci imaju taj izraz, a mi ovde u Evropi nemamo i ne znamo za to.
Ja sam naravno bila šokirana i sledeći čas smo ceo posvetili ne samo terminu, nego konceptu i razvoju andragogije i morala sam da im objasnim da je jedan Nemac zapravo skovao iza andragogija i da je koncepcija andragogije najpre zaživjela u Nemačkoj između dva svetska rata. Da bi se kasnije jedan Amerikanac, odnosno Malcolm Knowles, preuzeo i kada su Nemci već zaboravili, on nastavio praktično da radi na širenju te koncepcije. Profesor Savićević, koji ga je upoznao za vreme svog boravka u Americi, je ga je zapravo upoznao sa tim konceptom, tako da je praktično preko njih se koncept andragogije ponovo vratio u Ameriku. I to je uvijek interesantna priča kako profesor Savićević praktično posredovao u tom međunarodnom putovanju termina andragogije i praktično na neki način vratio termin Nemcima koji su ga iskolovali. Ono što je poseban problem za andragoške teoretičare jeste činjenica da oni moraju da vode računa i da promišljaju terminologiju. Terminologija je konstitutivni deo andragogije. Bez raščišćavanja terminologije ne može da se konstituiše andragogija. Moram reći da je veliki uticaj ostavio i na Knowlesa, i na Chartersa, na Syracuse University, i mi smo dalje onda pričali o obrazovanju odraslih Jugoslavije itd. I tada je već Dušan, kao znate, izdao studiju obrazovanje Adult Education in Jugoslavia u Syracuse University. Ja sam bila u tom kontaktu 71. godine sa njima. Ja mislim da delim mišljenje sa profesorom Savićevićem u tome da je budućnost andragogije u razvoju doživotnog obrazovanja. Sećam se misli Colina Titmusa koji je rekao: bez doživotnog obrazovanja nema koherentnog sistema obrazovanja odraslih. To je jedini uvjet, to je glavni uvjet da obrazovanje odraslih doživimo ili postavimo kao koherentan sistem, isto kao obrazovanje mladih. I teoretičarima i praktičarima ja preporučujem da promišljeno postupaju kada koriste termine. Profesor Savićević je, pored Knowlesa, najpomembnejši svetovni autor in utemeljitelj andragogike. To mu priznava vsa mednarodna javnost. Tukaj ni nobenega dvoma. On je dejansko neko prakso, ki se je razvijala v vseh evropskih državah, pa tudi v ZDA, postavil na nivo teorije, utemeljil je andragoško teorijo in tukaj bo vedno postal kot en pionir andragogike. Tudi pri nas, tudi v Sloveniji, si pravzaprav ne moramo predstavljati, ne bi prišlo do razvoja andragogike, tako kot je prišlo brez profesora. Pored naučnih i istraživačkih radova, članaka, napisao je i objavio pregršt knjiga iz oblasti andragogije, koje predstavljaju dragoceno štivo i bazu podataka za neka buduća istraživanja i radove. Poleg vseh knjig, ki jih je profesor Savićević napisao, ki jih uporabljamo pri študiju, lastnem raziskovanju, je mene zelo nagovorila njegova knjiga Uvod v metodologijo, ki je izšla lansko leto, 2011. Jaz mislim, da bi tudi to knjigo bilo zelo dragoceno imeti v angleščini. Prav zaradi tega, ker so sodobne mlade generacije omejene pri razumevanju srpskega jezika. Njegova pojava je tako iskriva in tako polna energije, da pravzaprav lahko pričakuješ kaj takega tudi v kakšni drugi situaciji. No, skratka, ko smo šli po konferenci na Skadarlijo, v enega od tistih lokalov, in ko je prišla skupina, so igrali in peli, je naravnost oživel. Oči so se mu prav zaiskrile, nasprot mene je sedel, tako da, ker sva klepetala in takrat sem nekako rekla, sem se prvič vprašala, koliko let pravzaprav ima ta človek, ampak takrat ti je zgledal kot mladenič in to mi je bilo zares všeč, da v bistvu ljudje nekako znajo življenje uživati in to mislim, da je ta njegova povezanost z življenjem je verjetno tudi bistvo njegovega uspeha. Jaz mislim, da je on
kot sem seznanjena, ta oddelek za andragogijo na Beograjski fakulteti filozofski nekako zadržal skupaj zaradi tega, ker pač tak, ker je tak, kot je. Torej, kot človek, kot entuzijast, kritičen in v bistvu iz njega energija kar šviga. In zdi se mi, da je to tisto, kar mora imeti nek vodja. Ne? Verjetno, da prepriča študente, da prepriča sodelavce, da prepriča druge. In mislim, da je dejansko rezultat njegovega dela, rezultat njegove celotne osebnosti. On je bil uvek korektan, tolerantan, zadržal je stvarno na nekom visokom nivoju i to sam jako cenila. Studentima kojima je predava ostavljao je zlatan ključ u rukama, živu reč koja mnoga vrata otvara. A onim nešto mlađim, kroz svoje knjige i dela, postavio ciljeve i zadatke da kroz timski rad i međusobnu saradnju nastave dalje sa širenjem nauke. Kao što je profesor Savićević jednom naglasio, teorija bez prakse je gluva. Mi smo pokušali da tu njegovu misao na neki način implementiramo u naše dela. Ideja da se klub osnuje zaživela je u junu 2010. godine, kada se par studenta okupilo i uz pomoć sredstava koje je obezbedio fakultet osnovan je klub. Jedan od prvih značajnijih projekata koje smo mi uradili sa klubom bio je društvo koje uči. Na začetku. V našem društvu študentov andragogike in pedagogike se je rodila ideja, da bi bilo dobro, če bi začeli sodelovati oziroma da bi začeli delati projekte tudi malo bolj na strokovni ravni in da bi se začeli povezovati tudi z drugimi. In tako se je v bistvu takrat čisto spontano rodila ideja o tem, da bi sodelovali z beograjskimi študenti iz njihovega kluba študentov andragogike. V 2010 smo se prvič navezali stik z beograjskimi študenti na Filozofski fakulteti v Beogradu in iz njihove strani je prišla pobuda, da bi se dobili tam, da bi mi pač obiskali njih v Beogradu. Sledilo je zelo naporen teden tega, kako bomo pripravili to ekskurzijo, ampak v bistvu smo imeli srečo, ker so beograjski študenti poskrbeli za vse. Mi smo zrihtali samo prevoz in potem smo se odpravili. Šlo nas je tam okoli 30, pričakali so nas pa odprtih rok. Ko smo se nastanili v hostlu, smo spoznali vse študente in bilo mi je ful veliko zadovoljstvo, da so se oni tako zelo dobro pripravili na naš prihod. Eden izmed ključnih ciljev, da smo mi njih obiskali v Beogradu, je bil tudi to, da so nam pripravili obisk, kjer bomo v živo srečali gospoda Savičeviča. Moram reči, da sem bila presenečena nad njihovo organizacijo. Res vse so super organizirali in nekako so naš celoten obisk pri njih je bil zelo raznovrsten. Poleg tega, da smo imeli veliko zabave, so nam tudi pokazali celoten Beograd, mesto, imeli smo različne delavnice in en izmed posebnih dogodkov oziroma čast nam je bila tudi, da smo spoznali profesorja Savičeviča in sicer odložili smo se njegovega predavanja in jaz osebno, kot mislim, da tudi večina naših študentov je bilo izjemno presenečenih nad njegovim nastopom. Glede na njegovo starost bi recimo pričakovali, da bi bil dolgočasen, da bi dolgovezil, ampak v bistvu že takoj, ko smo ga videli, je oddajal neko tako posebno energijo. Prav začutiš nekaj pozitivnega. Ja, nekaj res izjemno pozitiven človek. Vidi se, da je izobražen, da ima veliko znanja, da to znanje zna povezovati z lastnimi izkušnjami,
In tudi tekom predavanja ni govoril samo o nekih teorijah, ampak vse skupaj povezoval med seboj, povedal kakšno smešno prigodo. Tako da res smo bili presenečeni in zadovoljni in kako nam je bilo v čas, da smo ga spoznali. Ja, rada bi dodala samo še to, no, da se pri gospodu profesorju Savičeviču vidi, da je to oseba, ki svoje delo opravlja s srcem in z izjemno strokovnostjo in da je svojim delom zaznamoval številne generacije. Klub Sunaca Andragogi ima brojne aktivnosti i karakteriše nas i saradnja na fakultetu sa drugim studijskim organizacijama, ali isto tako i saradnja van fakulteta, kao na primjer sa GT Gerilom. Osim toga imamo jako dobru međunarodnu saradnju sa našim kolegama iz Hrvatske, Slovenije i Holandije. Osim što zajedno studiramo i učimo, imamo priliku da u klubu zajedno svi radimo nekim projektima. Prvi projekat na kojem smo zajedno radili je bilo društvo koje uči 1 i 2, a posle toga i Andragoški dan, Andragoški dan 2010. i Andragoški dan 2011. Osim projekata, klub se bavi aktivizmom i imamo dosta stvari gde zajedno sarađujemo, a koje se ne tiču projekata i koje su dosta spontanije i više nam pomoć da se upoznajemo, da zajedno učimo jedan drugi. Sjećam se još od prve godine da su nam profesori pričali razne dogodovštine iz života i rada profesora Dušana Savićevića. Jedna meni najinteresantnija, mogu da kažem i najomiljenija, je kada je bio na konferenciji u Africi 70. godina i čitao je govor zahvalnosti poglavici i posle druge rečenice on ga je prekinuo i pitao ga je kako su moji prijatelji iz Srbije. Naravno, profesor se iznenadio i pitao ga je otkud on zna srpski jezik. Poglavica je objasnio da je studirao u Novom Sadu i da je čuo i za profesora i da ga je prepoznao. Konferencija je bila u Africi, a on je da bi otišao do tamo morao da zastane u Latini. Tamo, pošto su bili građanski nemiri, više kao neki građanski rat, on je morao da dobije i svoje dva čuvara. Mora da dobije dva policajca koji će ga pratiti svuda gdje god bude išao. Sada, za nas to nekako deluje kao da je najnormalnije da imamo čuvara u građanski rat. Ali on se osjećao kao da je jedan zarobljenik. On se osjećao kao da je u zatvoru i to negde on pamti kao neko iskustvo. Njegovo ime uvršteno je u mnogim dokumentima. Neki od njih su Ko je ko u svetu, Međunarodni rečnik za obrazovanje odraslih, Pedagoška enciklopedija Jugoslavije, kao i mnoge druge. Odlikovan je ordenom Zasluga za narod sa srebrnim zracima povodom 150 godina Beogradskog univerziteta. Dobitnik je nagrade Narodne skupštine Republike Srbije za izuzetan doprinos obrazovanju. Profesor Savićević je i prva osoba koja je kročila u Međunarodni hol slavnih za obrazovanje odraslih. Ali ne samo prvi, već tada i jedini Srbin iz cele jugoistočne Evrope koji je tamo dobio svoje mesto. Kada smo pre 6 godina u Bambergu u Nemačkoj prisustvovali ceremoniji prijema profesora Savićevića u hol slavnih, kuću slavnih u obrazovanju odraslih, to je bila nevjerovatno dirljiva situacija. Vidjeti našeg profesora, za kojeg smo mi naravno znali koliko je zaslužen, koliko je učinio za andragogiju kao nauku i za obrazovanje odraslih, ne samo u zemlji, nego u našoj zemlji, nego i širom sveta, videti ga među ljudima čiji smo knjige čitali, koji su prosto bili samo za nas poznata imena, bio je neverovatan doživljaj. Grupa kolega sa katedre i ja bili smo ponosni i to je jedna od onih situacija koje vam nateraju suze na oči. Kada sam nekoliko godina posle toga ja primljena u tu istu kuću slavnih, prosto nisam mogla da verujem. Zaista biti u jednom takvom društvu, počeši od profesora Savićevića pa preko njegovih kolega iz raznih zemalja, to je bila čast koju prosto ne možete da zamislite ako se bavite tako nečim. Obično smo navikli da medalje stavljaju sebi oko vrata samo sportisti. Dakle, slike profesora Savićevića sa medaljom i moje slike sa medaljom, to je verovatno nešto što ćemo pokazivati deci i unucima, on to verovatno već i čini. I to je jedan od onih retkih trenutaka kada pomislite da su se možda i neke žrtve isplatili, dugogodišnji rad i bavljenje nečim što se možda smatra ne tako interesantnim, ne tako važnim, onda pomislite pa ipak je vredno. A kažem, naročito sa svešću o tome da je on taj koji nam je otvorio ta vrata međunarodna i sa odgovornošću koju smo nosili.
Dakle, ako su nas po njemu prepoznavali, onda je trebalo i nositi odgovornost, biti na neki način njegov naslednik i svi mi sa naše katedre za andragogiju imamo taj snažan osjećaj odgovornosti u odnosu na nauku, na andragogiju, pre svega zato što nam je on to usadio. Mnogi su o njemu pričali, a neki i pisali. Njegov učenik, a i prijatelj Ranko Bulatović rekao je: blago vama kada je sa vama onaj koji je katedru bez druge majke rodio i nakalemio na čokot kapetan Mišinog zdanja. Bez da tom neustupnom monahu andragogije jugoistočne Evrope, jedinom kadru međunarodnog hola slavnih, ovom zgradom ime pominjem. Njemu je danas najmilije, vama koji ste ga briljantno poslušali i postali uvaženi zavisnici svoje profesionalne zavičajnosti, najradosnije. A meni, koji sam zaista lenjost za bolest proglasio, najlakše. Uostalom, ko posrne mudrovat mu brane, rekao je neko daleko stariji, a posebno mudriji od mene. Vašim blistavim gostima kapa dole, a vas voli vazda vaš dužni koji se Savićević zove. I ovdje želim da istaknem i dodam jednu činjenicu. Da je za mene bila velika čast da radim na Filozofskom fakultetu u Beogradu, jednom od najstarijih fakulteta Beogradskog univerziteta. Nikad se nije postavljalo pitanje koliko sam ja putovao, zašto putuje. I velika mi je čast što je Filozofski fakultet u dva navrata meni ponudio, a ja prihvatio, da vršim funkciju prodekana i dekana Filozofskog fakulteta.